Dobrodošli na kanal Šerpica i kod mene u kuhinju. Danas pripremam moju omiljenu broju sa sirom. Merim sa šoljom od 200 ml. Potrebno je 2 šolje kukuruznog brašna, 1 prašak za pecivo, pola šolje belog brašna, 300 g sira, sitnog ili ovako tvrđeg, pola šolje ulja, 1,5 šolja jogurta i 3 komada jaja. So po ukusu 1,5 kafena kašičica, zavisi koliko je slan sir. Umutite 3 jaja. Dodajte ulje, jogurt, so, kukuruzno brašno, pola šolje belog brašna, prašak za pecivo, i na kraju dodajte sir. Tepsiju prečnika 30 cm premažite uljem i pospite brašnom. Možete koristiti i četvrtastu tepsiju. Poravnajte i pecite u već pripremljenoj redni. Zagrejte je na 200 stepeni. Naša broja sa sirom je gotova, fantastično izgleda i miriše. Pekla sam je 45 minuta. Recept je fantazija, sve je unutra sočno i mekano sa malim rupicama, a ukus sira dominira. Ova kombinacija kukuruza i sira je meni omiljena i možete seći i na male štanglice pa da stavite na tacnu sa ostalim kiflicama i pecivom. Kao što vidite, komadi su čvrsti, znači nije onako da se mrve, a opet je unutra sve tako sočno i baš potaman. Prijetno i uživajte u ovom receptu. Pogledajte i druge recepte sa kanala Šerpice, napravite ih i javite utiske. Ako ste novi na kanalu, prijavite se na kanal i kliknite na zvonce da bi vam stizala obaveštenja o novim receptima.